Autobus javnog gradskog saobraćajnog preduzeća na liniji 62 u ponedeljak 14. februara promenit će trasu zbog radova. Od 8 do 14 sati bit će obustavljen saobraćaj ka okretnici Dudara zbog radova na vodovodnom i kanalizacijonom priključku ispred kućnog broja 22 u ulici Karlovačkih đaka. U tom periodu polasci na liniji 62 bit će preusmereni na okretnicu linije 60 Sremski Karlovci-Belilo, a na izmenjenom delu trase koristit će stajalište postojeće linije Sremski Karlovci-Belilo.